mislim da smo na dobrom putu, ali da će nam trebati sigurno još jednu godinu dana, jer radna grupa koju čine i predstavnici našeg grada i predstavnici železnice ima jako velikih problema, upravo zbog toga što je buduća trasa crtana tako da nisu razmišljali gde se ta trasa tačno nalazi, odnosno preko čega prelazi, tako da između ostalog sada ona po papirima prelazi preko zgrade koja je u vlasništvu nekada bila mina koja je otišla u, dakle, mašinske industrije koja je otišla u stečaj. Ima tu sada i stečajnih upravnika i mnogih drugih stvari i da se mi jednostavno sada oko te administracije... Je li to rešivo, s obzirom na to da je i eksproprijacija, čini mi se, krenula jednog dela? Jeste, ali u toj zgradi sada žive porodice koje nisu vlasnici tih stanova, već samo korisnici. A nekako sa ljudima je vrlo teško uvek, znate, kada gube neku vrstu komfora koju su imali godinama i kada treba da promene nešto, onda to nekako mnogo teško ide. I mi smo im i ponudili gradske socijalne stanove da takođe žive u njima, ostanu u njima, da to ništa sporno nije. Naravno, morali bi da plaćaju neku simboličnu zakupninu, ali da mi konačno to i rešimo. S druge strane, izmeštanje pruge se takođe vezuje za elektrifikaciju pruge od Niša do Dimitrovgrada. To država radi. Znate da nas očekuje rekonstrukcija pruge od Niša do Beograda, da je to takođe veoma važan i veliki projekat i mene lično raduje sve to što država ulaže u naš grad.